prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirota danas je održana 12. sednica socioekonomskog saveta grada Pirota. Predsedavajući Zoran Kostić sumirao je rezultate saveta za ovu godinu i predstavio planove za narednu. Rad ovog našeg saveta ocenjujem pozitivno. Imali smo dosta inicijativa koje su i prihvaćeni od socioekonomskog saveta Republike Srbije. Znamo da je godina veoma teška, nadam se da smo našim radom bar malo doprineli poboljšanju ekonomskih uslova i uopšte kvalitetu života naših građana. Što se tiče plana za sledeću godinu, naravno nastavljamo sa aktivnostima koje smo imali do sada, intenzivna saradnja sa socijalno-ekonomskim savetom Republike Srbije i naravno razmena iskustava, ključnih elemenata, problema koje postoje u funkcionisanju ekonomije u našem gradu, sa zajedničkim ciljem, naravno, poboljšavanje ekonomskog statusa svih naših zaposlenih i građana Pirota. Jedna od značajnijih tačaka dnevnog reda sa današnje sednice bio je izbor predsedavajućeg za narednu godinu. Na osnovu statuta socioekonomskog saveta, na red je došao predstavnik lokalne samouprave, pa će funkciju predsedavajućeg obavljati zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić.